Radovi u ulici Ilije Garašanina, jednoj od najfrekventnijih deonica u opštini Aranđelovac, nastavljeni su i danas i čini se da dobro napreduju, o čemu će nam nešto više reći predsednik opštine Aranđelovac, Bojan Radović. Radovi Ilije Garašanina u dužini nešto preko 300 metara, znači ovde negde 3000 kvadrata, ali ono što je jako bitno, na kraju ove ulice radit će se kružni tok, tako da uskoro će taj veliki projekat biti realizovan, vidjet ćemo da li će raditi Vlada Republike Srbije ili ćemo mi raditi iz svojih sredstava. Krenuli smo ovako da radimo kao i do sada, puno asfaltiramo i nekako će neko reći uvek svake godine pred izbore, ali mi svake druge godine smo imali izbore i do sada sa ovim asfaltiranjem u gradu i selu bit će negde blizu 300 km koliko je urađeno za ovih 10 godina. A ostaje nam sigurno još barem 150 km da završimo projekat put do svake kuće. Dosta se radi ovih dana u gradu, tako je krenulo. Inače, nabavka kad je raspisana, raspisana i za selo i za grad. Međutim, uskoro će krenuti ogromni radovi u selima, radi se negde preko 30 km. Znači, ova nabavka je ukupno skoro 42-3 km će se uraditi što u gradu, što u selu, a pre toga smo uradili 32 km. Znači, negde blizu 75 km bit će urađeno od juna pa do, znači, marta, aprila. Ono što je interesantno, primetili ste, radimo i trotoare ispred zgrada, zato što nam je i zakon to dozvolio. Pokušavamo na svaki način da rešavamo te velike probleme zgrada koje su tu već godinama. To su nagomilani problemi, nisu samo u pitanju trotoari, to su i parkinzi, stare su i zgrade, tako da ovom prilikom bih najavio da pored toga što radimo asfaltiranje, bit će mnogo projekata vezanih za zamenu stolarije, kao što je sada ovaj veliki konkurs od 18 miliona, da kažemo da će svaki građanin da bude zadovoljen koji bude konkurisao i dobio ta sredstva, gledat ćemo da svi dobiju kao i u prošlom konkursu, a sa druge strane, to će na neki način biti ne alibi, da kažem, ali opravdanje da krenemo i sa stambenom strategijom i da počnemo i da sređujemo zgrade. Znači, želja nam je da pored asfaltiranja, pored izgradnje lokalnih i regionalnih puteva, da malo u skladu sa zakonom više priđemo našim građanima kroz te direktne posticaje kako bi još više ulepšali grad, jer nije samo dovoljno da uredimo puteve, trotoare, nego je bitno i da uradimo i fasade, da ljudi zamene stolariju, da bude bolja energetska efikasnost, da manje troše energenata i nadam se da ćemo u tome uspeti posle nekoliko godina, kažem, zakon nam to dozvoljava, tako da će ti konkursi, ja se nadam, biti uspešni, da će kao i na prošlom konkursu kad je u pitanju energetska efikasnost svi dobiti koji su konkurisali. Koristim ovu priliku da najavim taj veliki konkurs od 18 miliona dinara, 9 mi, 9 republika, kako bi svi naši građani konkurisali. A ujedno želim da kažem, pošto obići ćemo mnogo lokacija, mnogo lokacija, 200 pravaca će se raditi u ovih mesec dana, da ohrabrimo i one sugrađane naše koji će ostati možda pri kraju da se završi taj projekat, da stignemo da uradimo svaki put, da kada vide da je urađeno negde 75% od onoga što treba da se asfaltira, da ćemo sigurno raditi i tih poslednjih 25%, tako da budu malo strpljivi. Znam da su dugo čekali, ali jednostavno kad krenete da radite nešto što nikada nije rađeno, nešto što je 600 km, 500-600 km je ta mreža puteva, kako gradskih, tako lokalnih, onda vidite koliki je to posao, to je ogroman posao. Koristim ovu priliku da kažem da ćemo uskoro krenuti sa trotoarima u Nikole Pašića i verovatno ćemo u narednom periodu staviti akcenat na izgradnju svih trotoara. To će nam biti ovako jedan veliki projekat. Ranije sam govorio o tome koji će biti izvor sredstava, ali ono što želimo to je da svaki gradski i prigradski, gde god je to mogući put, ima trotoar kako bismo osigurali bezbedno kretanje kako naših najmlađih sugrađana kada idu u školu, tako i naših starijih sugrađana. Žao mi je što, eto, radim ovaj put, ja sam očekivao da će ovih dana da krene i rekonstrukcija hotela, u pitanju su dani, ne nedelje, nego u pitanju su dani, kada će oni završiti taj zadnji elaborat, kada je u pitanju zelenilo i uskoro kreće rekonstrukcija hotela Šumadije. To je jedan ogroman projekat i mi ćemo uskoro predstaviti slike, dugo čekani projekat. Mnogi pitaju šta ćete raditi sa starim zdanjem. Znate, mi smo staro zdanje kupili, predstavit ćemo idejni projekat, ali nije to
posao od jednog dana, mi znamo kad je zdanje napravljeno, pre koliko godina, znači 1868. pa je građeno nekih 4 godine, tako da tu će nam trebati zaista puno sredstava i mislimo da možemo da rešimo taj jedan od velikih problema i da nastavimo i sa rekonstrukcijom parka kako bude se radila rekonstrukcija Starog zdanja i Šumadije. Ali ono što je jako bitno, mi smo usvojili planove, da kažem, na skoro 100 hektara kad je u pitanju turizam, radit će se još neki veliki hoteli, radit će se čitava naselja. Aranđelovac će stvarno da se pozicionira ozbiljno na mapi kad je u pitanju turistička ponuda. U susret tome ide i najava tog velikog autoputa, vidite i da rastu cene nekretnina. Kažem, uvek može bolje, uvek može više. Mislim da smo se zaista trudili, pokazali da u jednom periodu može mnogo toga da se uradi, naravno u saradnju sa Kancelarijom za javno ulaganja. I jedna dobra stvar koju ću vam reći, završen je tehnički prijem za priključenje za gas gradske bolnice. To je jedna važna stvar, jednostavno, znate, radite velike stvari, nekad negde se popletete, a niko ne kaže da bolnica nije rekonstruisana od 75. godine, niko ne kaže da smo od 1985. godine, niko ne kaže da je funkcionisala svo ovo vreme i da je zaista mnogo para došlo, što iz lokalne samouprave, što iz Republike, ali jednostavno, kada je nekoliko dana temperatura 19 stepeni, a nije 21, izgleda da to kao neće nikada nam oproste. Eto, ja želim da se izvinim bilo kome ko je pretrpeo bilo kakvu štetu za tih nekoliko, moram da kažem, dana kada smo imali problema. To je samo bilo u pitanju nekoliko dana, pošto je grejanje u bolnici uvek radilo, nije tačno da nije radilo, ali danas je završen i tehnički prijem. Mi smo kupili i električni kotao, odnosno donirali, opština je donirala i električni kotao i kotao na gaz. Znači, to su bile naše donacije, naša dobra volja. Ja čak sam možda na ivici zakona, možda i kršim zakon kad pomažem rekonstrukciju bolnice, ali smatram da je to jedna moja moralna obaveza, tako da očekuje nas puno, puno toga, pa ćemo, eto, iskoristiti ovu priliku da u narednih mesec dana predstavimo sve ono što smo radili. Kada već pominjate bolnicu, bolnica je rađena, znamo za svo ovo vreme koliko traje i pandemija, borili su se i lekari u bolnici da održe nivo rada. Velika zahvalnost medicinskom osoblju, jednostavno nismo mogli bolnicu da zatvorimo, da ne funkcioniše. Zamislite da zatvorimo bolnicu, šta bi se dešavalo, kakav bi to bio haos. Sve vreme je radila bolnica, sve vreme su primali pacijente, onako kako su mogli, u uslovima u kojima su radili. Ali ono što moram da kažem, da nismo dobili bilo kakve negativne komentare od zaposlenih, jednostavno oni kažu da je to veliki podvig raditi bolnicu u takvim okolnostima i eto, uspeli smo. I nazire se kraj, to je vidno, da će Aranđelovac uskoro dobiti potpuno rekonstruisanu. Da, evo, kažem, bolnica se završava, završavaju se podrumski prostori, kažem, ogroman projekat, preko 14, bio je 14 miliona sa opremom, ali je dodato još 2,5 miliona za podrumske, 2,5 miliona evra za podrumske prostorije. Jedan veliki izazov, jedan veliki projekat, uspeli smo, svi ćemo videti benefit na kraju, dobili smo veliku gradsku bolnicu, jednostavno morali smo da prođemo kroz to kroz što smo prošli, čak je bila i pandemija sve to vreme, ali kažem, veliki je to uspeh i hvala još jednom svim zaposlenima i svim našim sugrađanima koji su imali strpljenje.